energije, još fokusa, još snage. Divine, probudi sferu sebi. Pozdrav za sve pratioce Eveba Respekta, sa mnom je Bojan Kosednar. Bojane, čestitke na pobedi, kako si zadovoljan? A presrećan, ja ti kažem, ono kad je med završio, igrao se da skinem rukavice i kažem dosta. Majkine, jer to mi je vrh, to je sve što mogu, što mogu poželi, to je to. Postoje veći sportski uspehi, za mene i dalje ih vidim, ali veće od ovog za srce ne postoje, ovo je moj grad. Nisam to prije pokazivao, ali verujem, evo taj moj umor je došao, ta sva želja, toliko me umorilo, toliko je to težak teret bio od te želje da to danas dočekam i hvala Bogu dočekam. Da li je ovo iskreno najdraža tvoja pobjeda? Jeste, evo iskreno. Pa to ti pričam, ono, meni više od toga za mene ne postoji. Znači ja ti kažem, ja kad bi skinuo rukavice, dosta, ja sam sutra sam ja najsrećniji čovjek u Ljubljani, evo iskreno. Da. I da kažem, ovakve navijače, ja ne znam isko, ovako, kao da je fudbalska utakmica, tako se navijalo. Zamisli da ima još desetak boraca, ali ti si prvi koji ima takvu grupu ljudi, ono, respekt, ne samo za tvoje navijače, nego za cijelu publiku Ljubljane, sve su prihvatili, ono, okej, okay, jedna od boljih publika što sam ja iskreno gledao. Jeste, ono, i kažem vam dugo, jesmo mi mali, ali mi toliko godina radimo na tom da se razvije MMA. Jesmo pravi grad za to. Mi možemo, ja mislim, svake godine FNC napuniti, pa i veće, još ima mjesta u sali i razvija se mladi borci i svi su dobrodošli. Navijaju naši za Hrvate, Srbe, Bosance, za sve. Volimo taj sport, stvarno ga volimo i drago mi je. Evo Green Dragons, to je naša grupa od Olimpije, navijačka grupa. I ono, samo sam molio, nemojte bakle paliti da ne bi zaustavili event. Ali evo, sreća nisu puno, malo su. Ne možeš ti njima reći nemoj, to je emocija, to je ludo, oni doživljavaju, ja mislim da su oni danas toliko sretni kao i ja. Tako da ne, samo hvala, zahvala velika gradu Ljubljana, navijačima, svima koji su ovdje bili, pa i ostali borci, mislim da su osjetili da je poseban event bio. Da, Jankela, šta bi rekao za Jankelu, kakav komentar imaš za njega za kraj? Nekoliko puta sam rekao da je momčina pravi, dečko je karakter, znaš, ja sam velik fan Diaza. Ja njega prepoznam u tome, znači nije neki genetski fenomen, nije laprdalo, ali brate, tuče se, kažem ti, danas da nije Ljubljana, stvarno me izudaru puno. Sreća, nije bio nos, nije vilica, ali da nismo u Ljubljani, možda ne bi se ja krenuo predavat, ali ne bi dalje stisko i možda ne bi pobedio. Da nismo u Ljubljani, možda ne bi pobedio i treba priznat, mi smo sad 1-1. Šta je sad sljedeće za tebe? Ne znam, druže, FNC, to danas je sve vruće, ali ako kažu Janković ponovo, šta da kažem, moram, ja sam sportista, ja sam fair. To on posle prve pobjede kaže, neću, želim voću nekog drugog. Ne, red je. I sad jebi ga 1-1, izvini za taj, ja. Ako tako Forgi kaže, ja toliko volim biti dio FNC-a, za mene druga promocija u regiji više ne postoji. Tako kako gazda kaže, tako će biti. Ništa, želja ti se zahvalim, drago mi je što te poznajem, što smo odradili prvi intervju i bukvalno sa kim god sam odradio, da. Samo reći hvala pošlo tebi, brate. Hvala, druži. Kogod je radio s tobom i nije, brate. Hvala. Drago mi je. Ljudi, ovo je bio Bojan Kosednar, zapratite Bojana, zapratite MMA Respekt i pozdrav za sve.